mi smo u nekom konstantnom stanju političke kampanje, Upravo. a mediji su samo jedna produžna ruka To je to. I raznih centara. nije da nemamo slobodne medije, nego kod medija se desila perverzija. Oni beže od slobode, iako za sebe tvrde. Svojom voljom radi. Da, oni upravo ono što Oslobodili smo se slobode. Da. Eto nam je filozofska tema, to je to. Onaj kompatibilizam i inkompatibilizam, ukoliko je djevojka zaključana u sobi u kojoj želi da ostane i ne može da izađe iz nje, da li on ima slobodnu volju? To je to. Da. Upravo to. Naši mediji su kao ta devojka. Jel' tako? Neće da izađu. Neće. Njima lepo. Ali zašto bi izlazili? Udobna im soba. Ne postoji komfort zone, prilično opasna stvar. Da. Kad se tako institucionalizuje. Dobra stvar u tome je što to neće još dugo vremena da bude bitno. Barem ja imam takvo mišljenje i predikciju. Jer sve ide ka decentralizaciji. Šta mislite o tome? Upravo. Pomislila sam na to. Radi se o tome, primećujem to ne samo kod sebe, nego kod mojih prijatelja. Ako izađem na portale, pročitam naslove i onda vidim da jednu te istu vest različiti naslovi idu i onda naravno naslov određuje percepciju samog teksta, većina ljudi ne čita tekst, pa se tako samo pokušava uticati na svest ljudi. Međutim, šta se dešava? Dešava se da sve više ljudi razmenjuje mišljenja na društvenim mrežama. Tako su društvene mreže postale izvor informacija. I to mnogo validnijih informacija, bude tu i dezinformacija, naravno, ali to nam je toliko još uvek prostor slobode i razmene mišljenja. Najviše demokratije u Crnoj Gori imate na društvenim mrežama. Apsolutno. Razmišljao sam, vrlo često mi se dešava da na svakih negdje pola godine krenem da razmišljam, ajde da uvedem jednu naviku da pronađem 4-5 nekih izvora informacija, da čitam o temama o kojim interesuju, da budem aktualno, da čitam vijesti strane naše i nikako dovedem tu naviku, dok mi negdje nije palo na pamet da je najbolji način da se informišem da instaliram Twitter, koji mi inače preodvratna društvena mreža bila koja se prije 6 godina ne instalirao, ali stvarno kad se napravi određeni skup stranica i ljudi koji se prate, apsolutno najkvalitetnije informacije i najslobodnije se mogu tu naći. Apsolutno. I možeš da filtriraš sebi da prilagođavaš. Da. Pa ja volim čak da pratim, ne ono da ću da followujem ili da lajkujem, ali ću svakako izaći na neke profile koji mi nisu nešto posebno u skladu s nekim mojim shvatanjem slobode, bratstva, ljubavi, ja volim te stvari. Ali ću izaći da vidim šta se i tamo radi, jer treba vidjeti šta misli oni drugi. Upravo to.